U današnjoj epizodi ću govoriti o sadnji belog luka. Zapravo mi smo već imali epizodu koja se bavi greškama kod sadnje belog luka, a sada ćemo zajedno da posadimo beli luk jer ova epizoda je iz serijala Zimska bašta. Dakle, idemo dalje, popunjavamo moju zimsku baštu i meni je ostalo jedino da posadim beli luk sa ostalim kulturama koje ulaze u tu kombinaciju. Ali neću bilo koju kombinaciju da postavim danas. Danas sejemo kombinaciju Analiza 3 iz novog projekta za kontinent koji još uvek možete da kupite do 5. novembra. Zapravo želim da vidite kako ću da premostim sledeću situaciju. S obzirom da je analiza urađena na 1,20 m širine, moja gredica je 1,10 m, pa ako se i vama to desilo, a kupili ste naš projekat, sada ćete vidjeti kako možete da premostite situaciju i eventualno da zamenite neke kulture. Također želim da se upoznate sa nekim azijskim kulturama koje ste sejali zajedno sa mnom. Kod mene su sigurno već dospele za berbu, pa ćemo zajedno da probamo neke kulture i da procenimo koja se od tih kultura po ukusu meni najviše dopada. Upravo ovo je ta Analiza 3 iz našeg projekta za kontinent. Tu analizu sada zajedno postavljamo, ali ću iskoristiti priliku da vas podsjetim o čemu se zapravo radi. U pitanju je školski primjer projekta za kontinent za baštu od 100 kvadrata. Sastoji se iz 18 analiza, 15 parcelizacija, 12 kalendara i 4 vodiča. To nisu predavanja, u pitanju su jasne instrukcije šta da radite u bašti. U pitanju je snimljen mentor, to jest ja. Imaćete osjećaj kao da sam s vama u bašti jer vam tačno govorim šta je potrebno da radite. U samim analizama je upisano tačno mesto gde se sade biljke, datum kada se sade biljke, razmak među biljkama, na koji način sadite biljke i smena kultura koja vas vodi do bašte, koja vas hrani u kontinuitetu kao ono što vidite iza mene, bašta koja vas hrani cele godine. Ovo je trajno rješenje, zato što kada jednom kupite ovaj projekat, možete godinama da ga postavljate u svojoj bašti, jer se radi rotacija zona, a rotacija zona vam je objašnjena u vodiču 1. Zašto vam o ovome govorim? Zato što je ovaj projekat dostupan samo do 5. novembra i nikada više neće biti pušten u prodaju. Ako od početka pratite serijal Zimska bašta, onda znate da sam pred sebe ove sezone postavila izazov zimsku baštu najveću do sada na 200 kvadrata, 37 perma modela. Ali moram da vam kažem da ovo za mene nije bilo uopšte teško, nije bio neki veliki izazov, zapravo uživala sam u kreiranju svakog perma modela i sad ovdje ima jako mnogo hrane i kada me neko pita ko će to pojesti, ima ko će pojesti, ova hrana će se pokloniti uglavnom. Imamo veliki tim koji je potrebno nahraniti, ali je moje bilo da posadim, a njihovo je da je pojedu. Dakle, hrana je u izobilju već sada prisutna u bašti. Počela sam berbu iz zimske bašte, iako bih berbu trebala da započnem 1. novembra, ali već su neke kulture dospele za berbu. Jako sam zadovoljna kako biljke napreduju, jako sam zadovoljna zbog pomjeranja granica, zato što smo uveli neke nove turnuse. Mogli ste da vidite da je mrkva koja je posađena 15. jula, 28. jula dospela za berbu, mlada je, divna, krupna, jako lepa. Dakle, imamo nove turnuse za narednu sezonu, a sada je ostalo još da postavim beli luk. Dakle, kompletna moja zimska bašta je postavljena osim ozime sadnje i ovo je prvi perma model gdje ću posaditi beli luk po kombinaciji iz Analiza 3. Moj model je širok 1,10 m, dok je Analiza široka 1,20 m i moram da premostim tu situaciju, dakle moram na neki način da uguram sve kulture. Ako se to i vama desi, a kupili ste naš projekat, vidjet ćete kako ću ja to mudro da premostim. Također odradit ću neke izmene u ovoj analizi jer imam previše rukole, imam dosta matovilca, tako da ću baciti neke nove kulture da i vi možete da se igrate ukoliko postavljate upravo ovu analizu. Šta je bio moj prvi korak? Da postavim perma model, nahranila sam ga, postavila sam gnezde i tunele. Beli luk obavezno radite u tunelima zato što obezbeđuje veću količinu hrane za samu glavicu, dok u gnezda radimo direktnu setvu. Nakon toga napunila sam mešavinom 3-2-1. Svi znate šta je mešavina 3-2-1, a i u vodiču vam piše, odnosno vam govorim šta je ta mešavina. I kada sam sve to dobro napunila, ja sam zalila ovaj perma model i on je sada spreman za setvu. Ovo je Analiza 3 iz projekta za kontinent koji ćemo postaviti zajedno sada. Ja ću postaviti sa nekim izmenama. Svi vi koji ste kupili projekat imate vodič za Analizu 3 i pratite postavku, dok ću ja uraditi neke izmene, tako da vi koji nemate taj projekat možete da postavite
postavite upravo ovako ili da radite ono što ću ja postaviti. Dakle, kao što sam rekla, ja ću promeniti na nekim mestima kulture jer moja gredica je 1,10 m, nije 1,20 m, kako je urađen projekat po školskim merama. Želim da vidite smenu kultura 2025. godina, a sada postavljamo beli luk. On će biti naš početak rano proleće sezone u 2026. i kasnije je urađena smena kultura jesenja zona, jer beli luk vadimo tamo negde u julu i nakon toga pratite rotaciju zona koja je objašnjena u vodiču 1. Hajde sada da vidimo šta će ovde promeniti. Ova analiza se postavlja upravo ovako. Ovo je moj prvi red, dakle prvih 10 cm. Nakon toga imam beli luk, kao što piše u ovoj analizi, gnezda za spanać, ponovo beli luk, gnezda za spanać, beli luk, gnezda za spanać, beli luk. Ono što meni nedostaje ovde jeste mesto za rukolu. Znači, to je bukvalno onih 10 cm koje mi nedostaju u ovoj gredici, tako da ću ja rukolu da premostim na sledeći način. Napravila sam mnogo gušća gnezda za grašak i bob, jer ja ću saditi sa jedne strane grašak, sa druge strane bob i svako drugo gnezdo će biti rukola. Isto to ću raditi i sa jedne i sa druge strane. Na taj način ću nadoknaditi količinu rukole koja mi nedostaje. A sada ću raditi još neku izmenu. Matovilac koji se nalazi u prvih 30 cm, dakle tu je ukupno 10 gnezda za matovilac. Tu ću ubaciti seme pak čoja. Pak čoj i matovilac slično rastu i na isti način ću ih prati jer imam dosta matovilaca u bašti. A kada je u pitanju salata, ja imam na toj poziciji, ovdje se nalazi kadifica, ne želim da je skinem, tako da je meni stalo samo 6 gnezda za salatu. Ali ja tu neću baciti salatu, ubacit ću brokoleti. Brokoleti jako divno raste u gnezdima i onda će imati puno lišća za berbu i puno lišća za kuvanje. Inače, morate da znate da je ovo idealno vreme za setvu brokoletija. Naravno, prvo sadimo beli luk. Da bi se sadili beli luk, ponovo ću vas upozoriti na greške kod sadnje. Savjetujem da pogledate epizodu 9 grešaka koje radite kod sadnje belog luka i da izbegnete gubitak naredne sezone, zapravo kako biste dobili što bolje prinose. Beli luk je princeza u bašti, beli luk je glavna kultura, čuješ šta govorim o tebi. Tako da, ukoliko mu se tako posvetite, beli luk će vam dati ogromne prinose. Zaista svake godine, to možete da pratite, na YouTube kanalu berem ogromne količine belog luka, vrhunske glavice, zato što zaista uzmem u obzir sve mere predostrožnosti. Sada je ovaj tunel postavljen, dobro nahranjen i ono što sam uradila pre uopšte ovog snimanja jeste da sam dobro zalila ovaj tunel i sada mogu samo da ubadam čenove belog luka. Dakle, čenovi belog luka se samo ubadaju u tunel, malo navučete preko toga zemlju iz tunela, odnosno mešavinu. Ovaj vrh može da viri i ide na 10 cm dubine. Jako jednostavno sve ovo ide kada je sve spremno, jer ja mogu da sadim u haljini zato što sam u radnoj odeći pripremila ovaj permamodel i kada se posadi beli luk, samo će malo da se još navuče preko njega ova zemlja, zato što vazduh koji istiskuje permamodel može da istisne povremeno i ove lučice, nemojte da vas to zabrinjava, a ja se stalno šalim kako se permamodel tada igra s nama, ali zapravo je to prirodno jer mora da se istisne vazduh. Samo vratite nazad lučice, to se može desiti do 2 puta, nakon toga je već ta igra sa permamodelom gotova. Dakle, ja ću sada da posadim beli luk, pa onda idemo dalje. Ubacila sam beli luk i sada preko ovog belog luka ide neki centimetar mešavine ili je dovoljno da samo ovako pokrijete beli luk. Dakle, treba samo ovako malo da viri, ne ovoliko puno. Ja sam samo sada utiskivala taj beli luk u gnezda i kada ga ovako malo pokrijete zemljom, on je posađen. Nemojte da navlačite seno preko njega, najvažnije je da beli luk nikne i nakon toga će se malčirati senom ili travom. Sada kada sam posadila beli luk, posejat ću i spanać. Spanać je ovde gratis kultura, pravi poklon, popunjava mesto
između belog luka i on će se obrati pre nego što belom luku bude potreban novi prostor. Sada svi vi koji imate projekat, pratite instrukcije izvodiča, a vi koji nemate projekat, pogledajte epizodu Osnovni pojmovi za postavku motivacione biobašte, gde pokazujem kako se radi setva u gnezdima, jer ću po tom principu i da posejem sada. Spanać i beli luk su gotovi, ostalo me je da posejem ostale kulture. Sada ću posejati grašak i bob. Dakle, po ovoj analizi vi imate grašak, ja ću sa jedne strane da ubacim grašak, sa druge strane bob, tako da i vi možete da napravite određene izmene. Kada je u pitanju plodored na ovoj gredici, jako je bitno da tu bude mahunarka. Pa recimo, ako ne želite grašak bob, možete slanutak u rano preleće. Ako ne želite ništa od tih mahunarki, tu može da ide i niska boranija. Kada su u pitanju sorte koje se postavljaju na ovoj gredici, bilo koje sorte dolaze u obzir. Ja uvek dajem neku preporuku, pa recimo, rekla sam da možete spanać Matador sada da sejete, zato što njega i najlakše možete da nabavite u poljoprivrednim apotekama ili vrtnim centrima, ali zapravo bilo koji spanać koji sada imate možete posejati. Najvažnije od svega je da vodite računa samom belom luku, zato što beli luk mora da bude isključivo jesenja sorta. Ubacila sam bob sa jedne strane, svako drugo gnezdo po 2 zrna, a između se nalazi seme rukole. Dakle, na taj način dobit ću i rukolu i bob. Sa druge strane ubacila sam grašak po istom principu. Dakle, imam svako drugo gnezdo grašak i između se nalazi rukola. Sa ove strane postavila sam seme brokoletija i sa poslednje strane, odnosno poslednji integralni deo, ovo je zapravo obrnuta analiza. Ovdje se nalaze 10 gnezda sa pakčojem, ovdje bi trebao da bude matovilac. Zapravo da vas ne bih zbunjivala, analiza se postavlja ovako. Ovo je prvi integralni deo, vidite ovdje. Analiza ide po dužini i ovdje se nalazi poslednji integralni deo. Na analizi je matovilac, ja sam ubacila pakčoj. Analiza se postavlja ovako. Ovo je prvi integralni deo, ovdje bi trebalo da bude salata, ubacila sam brokoleti. To je ta kadifica koju ne želim još uvek da skidam. Sa gornje strane nalazi se grašak, vidite još ga nisam pokrila, želim da ga vidite. Svako drugo gnezdo grašak, između se nalazi seme rukole. Imamo postavljen beli luk, spanać, tako redom do ovog nivoa, gde mi nedostaje red za rukolu i onda sam ovdje ubacila bob, svako drugo gnezdo bob, 2 semena boba, između rukola, ponovo 2 semena boba, do poslednjeg integralnog dela. Ovo je poslednji integralni deo. Ovdje bi trebao da bude matovilac, ja sam ubacila pakčoj. Podsjetit ću vas, gnezda neće ostati otvorena, već kada obavite setvu, preko gnezda ide šaka suve mešavine. Gnezdo ne sme da ode duboko, zato što za klijanje je potrebna toplota, vlaga i svetlost. Setva na ovoj gredici je gotova. Ono što ću sada da uradim jeste zalivanje ove gredice rasprskavajućim mlazom, što znači da mora biti pod tušem, ne sme biti direktan mlaz na samo seme. Zalivanje jednom u 3 dana. Rok za setvu je 5. do 10. novembar. To sve zavisi od toga da li ćemo u novembru biti pod snegom ili ćemo imati ovako lepo sunčano vreme. Cilj je da biljke niknu, do 10 cm porastu, tu hiberniraju i tako dočekaju našu zimu lepu. Osim što smo odradili setvu analiza 3 iz projekta za kontinent, u ovoj epizodi ćemo isprobati neke azijske salate. Zapravo rekla sam da ćete u okviru ovog serijala da učite o nekim novih kulturama, neke kulture prvi put probam i ja i zapravo ću sada na neki način da vam gradiram šta mi se od ovih kultura najviše dopalo, šta mi se manje sviđa. Zapravo sve azijske salate su me prilično oduševile svojim ukusom, ali naravno tu uvek postoji neka gradacija. Možete da primetite da jedan deo bašte ima azijske salate, a drugi deo bašte ima salate i kulture iz onog prvobitnog julskog rasadnika, jer se tačno vidi kako je rasla i kako se razvijala moja zimska bašta. Svi vi koji ste pratili postavku zimske bašte imate
imate priliku i da vidite kako lagano ove gredice bujaju, onako pune su hrane. I ovo je tek početak, one su sada u fazi neke možda adolescencije kada su biljke u pitanju, jer će tek da rastu. Ovdje se nalaze i neke rotkve, različite lisnate biljke koje ćemo prvi put zajedno da probamo, jer želim da vam ovaj serijal Zimska bašta bude ujedno i edukacija, odnosno na osnovu neke moje percepcije da procenite da li neke kulture želite ili ne uopšte da uzgajate. Ali ono što želim da vidite jesu recimo ove dve gredice. Ovakve gredice puno u Zimskoj bašti. Ali ovo je kraj Zimske bašte, kraj te skice i kad god pogledam ove dve gredice, ja osjećam moć. Evo, želim da se i vi zagledate, da vidite koliko zapravo gredice koje su bujne, gredice pune hrane, koje imaju jako gustu setvu i sadnju, samim tim i smenu kultura, u nama izazivaju osjećaj moći. Ovo je jedna od gredica na kojoj se nalaze azijske salate. Kod mene su već dospele za berbu. Sigurna sam mnogo ranije nego kod vas, zato što sam ih ja prva sejala. Tako da želim da vidite kako to izgleda kada dospeva za berbu i pred vama ću da procenim kakav je njihov ukus, kako biste znali da li ste raspoloženi da ih uzgajate i uvrstite u svoju baštu u narednoj sezoni. Zapravo svaka od ovih salata ima onako zanimljiv, pikantan ukus. Sve su jako lepe. Naravno, uvek tu postoji gradacija koja mi se više sviđa, koja manje, ali zapravo svaka ova salata će biti uvrštena u moju sezonu i naredne godine, pre svega zbog lakoće uzgoja i zbog izdašnosti. Pogledajte koliko hrane sam dobila samo na jednoj gredici. Ovako izgleda mi buna kada je dospela za berbu. Možete da berete njene listove, a možete da skinete i čitavu biljku iz korena. Dakle, dobijate jedan veliki žbun. Njeni listovi su hrskavi, jako ukusni, može da se kuva, jede se kao sveža i ima blag ukus rukole. Zapravo, meni je rukola jako pikantna, a kada je u pitanju mibuna ima blag ukus, zaista onako čisto kao neka malo jače aromatizovana salata. Ali pogledajte kako je ona izdašna. Iz jednog malog listića, jer smo mibunu zajedno sejali, dobili smo ogroman žbun. Ovo je amsoi, vrlo zanimljiva salata, hrskava je, izdašna, zato što vrlo brzo raste, zapravo sve ovo povrće azijsko jako brzo raste. Ima hrskavo mesnato lišće, kuva se ili koristi kao salata i ono što će obradovati sve vas koji volite senf. Ova salata zaista ima pun ukus senfa. Imate osjećaj baš kao da jedete senf. Ovo je mizuna, jako se jednostavno uzgaja. Njoj se beru ove bočne grane. Evo, ovo je ta bočna grana koju berem i kako vi nju berete, tako ona više raste. Ima je u više sorti. Ovo je crvena mizuna. Mizunu svakako savjetujem za narednu sezonu. Jako je hrskava, zanimljive arome. Nešto između rotkvica i neke blage citrusne note. Hrskava je kada se stavi u salati. Ja stavljam samo, eto recimo ovakvu grančicu da bi salati dala posebnu aromu. Ovo je jedna vrsta pink ili violet amsoja. Ovaj amsoj ima najdeblje listove. Nekako ga baš i ne volim u salatama, više ga volim u kuvanoj varijanti. Također, kao i prethodni amsoj, ima pikantan ukus, ali recimo ovaj amsoj nema ukus senfa, već ima ukus rotkvica. Tako da, ako volite rotkvice, ovo je amsoj za vas, malo je ljući u odnosu na sve prethodne salate. I ovo mojim rukama je gai choi. Izrezala sam da vidite kako zanimljivo izgleda. Jako je hrskava i ljuta. Dakle, od svih salata koje ste sada vidjeli, ovo je najljuća salata, vrlo je pikantna. Njen ukus podsjeća na ukus rotkvica, onih pravih ljutih rotkvica iz bio uzgoja. Preporučujem je svakako za narednu sezonu zato što se jednostavno uzgaja, a pritom je vrlo izdašna.
uspešna. To je sve za današnju epizodu iz serijala Zimska bašta. Posadila sam jednu gredicu sa belim lukom, čeka me još 4, njih ću uraditi u istoj ili nekoj sličnoj kombinaciji. Nadam se da vam je korisno da na ovaj način upoznajete neke nove kulture, neke nove biljke, nove ukuse i njihov uzgoj, da možete na taj način da razmislite o tome da ih uvrstite u svoju narednu sezonu. Ja vas pozdravljam do naredne epizode, a podsjetit ću vas da je link za kupovinu našeg projekta za kontinent postavljen u komentaru ispod ove epizode.